presmešno, zar ne? Da. Ja ti kao bum, pravo ko. Idi Ana, ne hvali se. Znaš odlično da sam bolja igračica od tebe. Zar ne? Upravo tako. Ti misliš da si bolja od mene? Pa da, naravno. Pa, ti nisi slomila šapu na treningu? Naravno da ne, zato što sam spretna. Nije istina, trener te je ostavio na klupi, mislim. Ljudi, dosta svađe. Ona nije u pravu. Imam ideju. Dobro jutro, Kolumbo, reci je, mislim. Charlotte, smiri se. Sećate se one napuštene, mislim, izgorele kuće na kraju ulice? Angie, ja mislim da je to loša ideja. I šta trebam da uradim da dokažem da sam hrabriji? Govori se da je tamo bila jedna porodica muž i žena koja je imala samo jedno dete. I kada je ta kuća izgorela, ona je valjda bila u gradu ili nešto. I kaže se da je otad niko nikada više nije video. Slika je. Na to si ti mislila. Znam tu priču i znam kako je ta devojka izgledala. Uslikat ću je. Ljudi, mislim da ovo baš nije dobra ideja. Ko je prvi uslika? Biće hrabri i dogovoreno. Valjda je. Ok, napolje pada kiša, što će biti još bolje da vidimo ko je hrabri. Ko je prvi slika? Biće pobednik. Angie, ne razmišljaš logički. Šta ako im se nešto desi? On je stvarno smešan, ne? Kako god, ja se ne bojim ničega. Ni ove što te čuje. Ok, pa šta čekate? Krenite! Pa, oduh ja. Tek smo počeli da se zabavljamo. Ova ideja mi se ne sviđa. Oprosti, odoh. Ok, ja ću ostati kući da ovo pospremim, i čekam ko će prvi doći. Vidimo se. Samo što sam bolja fudbalerka od tebe, bolja sam i u atletici. Molim? Pa sad je stvarno dosta ti. Prekinite. Stvarno, ovo je se izmaklo kontroli. Dogovorili smo se. Ko prvi je uslika, reći ćemo da je hrabri i nema ljutnje. Ok. Ovo je također. Italija. Jeste. Ali da nije, ne bih ti rekla. Znači, vidi se da je blokiran ulaz. Nema nekako razmaknuto. Mi pričaju svoje ime. Ja radim za sebe. Bože, Charlotte! O ne, gdje si Charlotte? Što piše? Rok. 10 sati? Ako ne dođe tvoj prijateljica, Charlotte.
Šta? Okej, Charlotte, znam da se zezaš. Sad reci gdje si. Ha? Ajde, reci. Vrata su se samo otvorila. Hajde, Charlotte, javi se. Adriane. Halo, Leone. Da, Angie. Da nisu možda Adrian i Charlotte kod tebe? Ili su ti se možda javili? Ne, ček, zvao sam njihovi roditelji, nisu ni kod njih. O ne, pa da nisi bio pravo. Nadam se da nisam. Zovem te, dolazim kod tebe. Okej. Šta da radimo? Ne znam. Da zovemo policiju? Ali policiji treba 48 sati da pogleda. Upravo si. Znaš šta? Idem ja tamo. Ako ti ideš, idem i ja. Angie, stvarno ne moraš, stvarno... Da moram! Uzmi telefon.